Glasno. Glasno. Mekano. Glasno. Mekano. Glasno. Ne radi. Stanite! Ti me možeš nekom da iskopaš oko! Ozbiljno? Da. Ovo moram da ti oduzmem. Ma daj, Rasele, to su gumeni luk i strela za šegačenje. Samo se zabavljamo. Pa, znaš kako kažu. Prvo bezbednost, onda zabava. He, otkud ti to? Odavde. Iz vodiča za praćenje bezbednostnih procedura tokom zabave. Prvo bezbednost, onda zabava. Čoveče, Vini, idemo mi da nađemo nešto bezbedno. Evo, sada možeš da je koristiš. Ako razmišljaš o stvarima koje voliš, sve ti se ostvari. Kad nađeš tajno mesto na kom si srećan, da budeš samo ti. Ljubimaca. Zabavni Rasel. Nije drugo pa redu opiljeno mesto. Miris hrane, zelena trava, energija. Vlažnost. Samo što sam ispegala frizuru na ravno, sada se opet ukovrđala. Oh, wow, Blight, moja greška. Potpuno sam van sebe. Znaš, približava se takmičenje. Prijavila se za maraton trčanja unazad. A, uvek mi je drago da ne trčim na tebe, Sju, ali ne na ovaj način. Oh, pogledaj me samo, haos! Ali ti izgledaš sjajno. Ti to ozbiljno? Vežbala si. Ali slušaj, ja živim tamo, dođi da se središ. Sjajno! Nered, nered, nered. Sređeni kreveti obezbeđuju kvalitetan san. To je moj moto. Da, pa, možda mi treba bolji moto. Ko je odgovoran za ovo? Ovo je puno bakterija. A, razvedri se, Rasti. Samo se malo šalimo sa tobom. Izvini što sam brinuo o vašem dobrostanju. I zovem se Rasel. Zašto si stalno toliko ozbiljan? Da, treba da se zoveš ozbiljni Rasel. Ozbiljni Rasel. Vini, molim te, ne preteruj. Dobro, Blight, pogledaj. Preslatko, moje odeće ti potpuno odgovara. Stvarno? Hvala ti što si mi je pozajmila. Ne te. Blight, voljela bih da sam kao ti. Pametna, zabavna, umetnička duša. Ti si baš, baš sjajna. Prestani, i ti si sjajna da znaš. Dosta o meni. Hajde da pričamo više o tebi. Koja ti je omiljena boja? Ko ti je omiljeni pisac? Šta više voliš, tortu ili pitu? I koji šampon koristiš? I ko ti je slađi, Edward ili Jacob? Integralni pirinač ili testenina? Nadgledanje operacija, urađeno. Organizovanje oblasti dnevnog kampa, urađeno. Rukovođenje, delegiranje, širenje, urađeno. Provera kontrolne liste, urađeno. Dupla provera, urađena. Proveravaš kontrolnu listu, Rasel? Tako je, Penny Ling. Hej, Penny Ling. Mogu li da te pitam nešto nezvanično? Postoji i zvanično. Šta? Svejedno, da li misliš da sam ja... ozbiljen? Pa, ne znam da li je ozbiljen reč koja te najbolje opisuje. Intelektualno osvešćen? Ne. Opasno disciplinovan. Instinktivno posvećen. Znaš, možda ozbiljen jeste reč koja te najbolje opisuje. Pa, Rasele, ti zaista shvataš stvari previše ozbiljno.
Naprimjer, sećaš se Minkinog prošlog rođendana? Svećice jesu opasnost od požara prema šifri iz odeljka 19.0-8 pod odeljka A kategorije zapaljive voštane substance. Rasele, cijenimo što brineš o bezbednosti za sve nas ovde, ali ne bi škodilo da se povremeno opustiš. Mogu ja da se opustim. Opuštanje može da boli. Zdravo svima, danas je tako sutorak. Znate šta to znači, zar ne? Takos? Si. Hej, Blight, sećaš se kako si mi rekla da mi tvoja odeća potpuno odgovara? Pa naravno, bila si u pravu. Neće ti smetati da je zadržim još malo, zar ne? Nema problema, zadrži je koliko god želiš. Nadam se da se spremni za... Kontrolni iz Matiša? Siu, izgleda da završavaš sve moje rečenice. Dobro. Pažnja, narode, danas je sa nama novi kamper. Ovo je Mary Francis. Dušice, budite pažljivi, nemojte da se usvinjite. Rekla sam usvinjite. Ponekad sam u sebe nasmejem. Dobrodošla u prodavnicu najmanjih ljubimaca Mary Francis. Ovde ćeš se divno provesti sa velikim D. Izvinite, pardon, izvinite. Ne znam kako se sriče ostatak reči, ali znam da ima puno slova I. Dobro, Minka, ja preuzimam odavde. Ja sam Russell, tvoj vodič u prodavnici. Dobrodošla u dnevni kamp prodavnice najmanjih ljubimaca, gospođice. Šta, da li ti izgledam kao gospođica? Ali, tvoje ime je... Da, znam. Vlasnici su hteli devojčicu, ali ja nisam to. Jasno? Naravno da ne, mislim, ti nisi devojčica. To može svako da vidi, baš si glomazan. Da, visok. Čak i zgodan, a imaš i malje na licu. Baš ih je dosta. Užasno puno. Ti očigledno nisi devojčica, Mary. Dobro, a sad... Kad vi jedete pomije, mislim, kada nam poslužuju hranu? Uskoro, ali prvo kreni ovuda, Dine, Mary Francis, moraš da popuniš mali upitnik. To je strategija prodavnice za bolje upoznavanje. Imaš li kožnih alergija? Ekcem. A kojim sportovima se baviš? Zdravo, Blight. Oho, zdravo, Siu. Znaš, Blight, ti si toliko savršena. Pa sam mislila da mi daš par saveta. Saveta? O tome kako da budeš savršena? Ali, Siu, ja definitivno nisam savršena. Da, jesi. Čak i način na koji sos stavljaš preko pirea je savršen. A, ja volim da bude uredno. Sijala bi predivno, kad bih mogla da budem manje ja i budem više kao ti. Učim sve što treba mi. O svom oblači se, previše ne trudi se. Bacila sam stvari sve, želim takve haljine. Misli svojom glavom, izrazi mišljenje. Odlično rečeno, moram to da zapišem. Budi svoja, budi ti kao ti, da budem kao ti. Novi hobi, balet ili slikanje. Promenila sam časove, isti nam je raspored. Idi na putovanje, baš je zanimljiv svet. Ostaću uz tebe, ne idem ja nikuda. Budi svoja kao ti, želim da budem kao ti. Budi svoja kao ti, baš ti budimo zanad da i sastremi. Oho, pogledajte ko je to. Kapetan ozbiljni sa planete, nema šale, priprema se za poletanje. Ja čak ne razumem ni šta to znači. Ni ja, ali samo smo pokušavali da nađemo novi maštoviti način da kažemo zdravo, Rasele, ti si preozbiljan. A vi se to meni rugate. Ne. Da. Samo mislimo da treba malo da se opustiš i spustiš kosu. Da spustim kosu? To se neće dogoditi. Mnogo sam platio ovu lepotu. Rasel, druže, Zoe pokušava da ti kaže da treba malo da se opustiš. Da, malo zabave i upuštanje nikome nije škodilo. Udri, Vini! Da, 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 da
da se provodim. Mogu ja da se opustim, šta god to značilo. Pokazat ću ja njima. Biću toliko zabavan da neće znati šta da rade sa mnom. Ali prvo da uradim ovo. Zdravo, Rasele. Pip, pip, pip. Rasele? Aloha, Blight. O, i ime mi je Zabavni Rasel. Stvarno, pa to ti je stvarno otkačena košulja, Zabavni Rasele. Hvala, to je deo moje nove ličnosti. Svi me vide jednim očima, a ja hoću da me vide drugim. I otud košulja. Zašto svi odjednom hoće novu ličnost? Ozbiljni Rasel bi ti rekao da pitaš svoj unutrašnji glas. Ali ne i Zabavni Rasel! Pa, da razjasnimo. Misliš da će zbog te košulje da te gledaju drugim očima? Da. Taj mali, nekada ozbiljni jež je možda u pravu. Hej, Sju, stvarno izgledaš kao... Blight! Zdravo, društvo! Blight! To je odeća, tako je... Užasno bez veze i potpuno nesavršena. Ne mogu da verujem da ću ovo reći i poreći ću ako me neko pita, ali postoje samo dve reči koje opisuju tvoj stil. Fantastično. Jo, Blight, kakav je outfit, super izgledaš. Blight, opet si uspjela, savršen. Da, evo ti. Šta to radiš? Molim te, od sada sam Zabavni Rasel i zar ne vidiš? Ne baš. Zabavljam se, ja sam Zabavni Rasel. Ko je to bio? Stvarno nisam sigurna. Izvoli, Peper. Hvala, Rasule. Od sada sam Zabavni Rasel i hajde da povećamo uloge. Baš me briga šta je dobro šta ne. Ne čistim zube, konce pre spavanje. Više neću biti u što mi je toliko je dobro biti zabavan. Više gramatiku ne ispravljam. Ne brinem da li krem sir prosipam. Ne odvajam majice od čarapa. Toliko je dobro biti zabavan. Toliko je zabavno biti zabavan. Baš je dobro biti zabavan. Baš je sjajno biti zabavan. Mnogo je dobro biti zabavan. Neću da pa zim, zabava je važnija, makar mi noga u gipsu završila. Hajde da igramo dok ne smane dan, mnogo je dobro biti zabavan. Ljuljaj se na drvetu, pevajmo celu noć u duetu. Žonglirati se, evo i mene baci, toliko je dobro biti zabavan. Toliko je zabavno biti zabavan, baš je dobro biti zabavan. Baš je sjajno biti zabavan, mnogo je dobro biti zabavan. Nečistimo više neredni, potrošimo sve do dinara, skrenimo pogrešno da se izgubimo. Da, ovo je zabavno. Mi ne brinemo o ponašanju, raketu do meseca lancirajmo, opovimo svet i dokažimo. Toliko je zabavno biti zabavan, baš je dobro biti zabavan, baš je sjajno biti zabavan, mnogo je dobro biti zabavan. Toliko je zabavno biti zabavan, mnogo je dobro, baš je dobro, mnogo je dobro biti zabavan. Ovo će mi biti prvi dan da kasnim. Nadam se da će uspeti. Gde je Blight? Ona nikad ne kasni. Blight Baxter. Da li je Blight danas u školi? Tu sam, nastavniče. Da, malo kasnim. Izgleda da nisam bila mentalno spremna da se pojavim na vreme. To se dešava kada... nisi savršen. Sigurno sam sada u nekoj velikoj nevolji. Nipošto, Blight. Mislim da je mentalna pauza u ovo doba dana vrlo zdrava stvar. Šta to? Deco, sada ćemo svi na mentalnu pauzu. Zdravo, nije zabavno? Skoro
pa i previše. Jupi! Toča hrano! Gdje ovde prase može da pobegne od ovog svinjca? Hej, Blight, šta je bilo? Ovaj dan je najgori. Problemi? Da, Sju! Ne znam kako da je sprečim da me imitira. U svemu me kopira, čak i završava moje rečenice. Da, primetili smo. Ona misli da sam savršena, pa sam mislila da je pokažem da nisam. Svaki put kad probam da budem loša, u nečemu ne ide. Izgleda da ne mogu ništa da uradim pogrešno. Mora da postoji nešto u čemu si loša. Ima puno toga, ali samo jedna stvar će dopreti do Sju. Moram da žurim. Da pogodim. Hoćete da budem još zabavniji, Russell? Ne! Meri Francis je nestao! Nije mogao da podnese zabavu! Prestani, Russell-e! Nestao je, propao je u zemlju! Ispario! Iščezao! Utekao je! Nestao s lica zemlje! Pa, šta hoćete da ja uradim? Treba nam ozbiljni Russell da pomogne da nađemo Meri Francis pre nego što se njeni, to jeste njegovi vlasnici, vrate. Ovde nema ozbiljnog Russell-a, samo zabavni Russell. Pa, drugari, izgleda da smo prepušteni sami sebi. Zdravo, Sju. Šta ti tražiš ovde? O, isprobavam staze. Nešto u čemu sam baš dobra. Hvala, ali ne moraš to da radiš. Čula sam šta si rekla Jasperu i Yangmi. Stvarno? Toliko sam se zanela u pokušaj da budem kao ti, a trebalo je samo da radim na tome da budem svoja. Ali nema potrebe. Sjajna si takva kakva jesi. Hvala, Blight. Znači, sve je u redu. Da, idemo po milkshake kada završiš. Blight Baxter, sledeća! Ne, hvala treneru, u redu sam. Ti si Blight Baxter? Da. Onda si sledeća, idemo. Wow, ova zabava stvarno iscrpljuje. Russell-e! Svuda smo tražili to nekulturno prase, ali kao da je propao u zemlju. Ha, znam šta se dešava. Hoćete da prestanem da budem zabavni, Russell, da biste mogli da nastavite da se šalite na moj račun. Ali neće moći. Pogrišili smo, Russell, i mnogo nam je žao. Sviđao si nam se takav kakav jesi. Treba nam ozbiljni Russell nazad da nađemo Meri Francisa. Molim te, reci da ćeš nam pomoći. Ovo je stvarno previše. Dobro, slušajte. Ironično je, ali Meri Francis je veliki obožavalac fudbala. Vini, ti, Sunil, pretražite oblast igračaka sa ljubimci, pogotovo odeljak igračaka koje pište. Meri Francis ima blaži oblik ekcema. Zoe Minka, ispitajte deo sa kremama i mastima za slučaj da je otišao da reši problem sa svrabom. Meri Francis voli da se igra na hladnom podu. Pepper, ti proveri u špajzu, a ti Penny Ling u toaletu. Drago nam je da si se vratio. I meni je drago, Penny Ling. I ostaje nam samo još jedno mesto da proverimo. Šta da radim? Samo trči najbolje što možeš i na kraju staze skoči. Zvuči lako. Jesi li nešto povredila? Samo ponos. Rekla sam ti da nisam savršena. N-č-n-b. Nisi čak ni blizu. Sju Peterson, ti si sledeća. Hej, Sju, ne radiš to ja. Ovoga puta neću. To je školski rekord. Bravo! Upravo si ušla u prvi tim, Sju. Ha, jesi li čula? Ušla sam u prvi tim. Pa naravno da jesi. Bila si savršena. Da, izgleda da jesam. Bravo! Kao što sam i sumnjao. Tragovi hrane, mračno, tiho mesto za jelo. Ja se mnogo radujem povratku prvobitnog Russell-a.
Stvarno je divno što si opet urasti. Rasele, mislio sam Rasele. Znate šta? Možete da me zovete Rasti. Čak mi se i sviđa. A da li ti se sviđa ovo? Ovo dajte, neko će stvarno da iskopa oko sa toliko strela. Hej, Rasele, gde ti je košulja? Ipak to nije moj stil. U svakom slučaju, svi smo se složili da je prvobitni Rasel savršeno dobar onakav kakav je. Pa, da li to znači da je zabavni Rasel zauvek nestao? Rekao bih da jeste, ali možda malo manje ozbiljan i opušteni Rasel može da nas povremeno poseti. Uloge tumačili Sofija Juričan, Jelena Jovičić, Marijana Aranđelović, Milena Moravčević, Miloš Ćuričić i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Maja Jankovski-Starčević. Songovi Dragana Mitković.